Samo nekoliko kilometara od centra Beograda odvija se novo ubijanje prirode. Rezervat Reva na levoj obali Dunava pretvara se u deponiju. Bara i njena okolina su zaštićeno dobro, a na tom mestu se odlažu građevinski otpad i šut. Da stvar bude još gora, u svemu učestvuje i država, jer gradska čistoća tamo gradi jedno od svojih postrojenja. Ekološki pokreti, mnogi građani iz svih delova grada, od juče stražare da bi štitili oazu koju neko očigledno rešio da uništi. Jelena Kikić o priči sa one strane razuma. Godinama im obećavaju kanalizaciju. Po svemu sudeći, prvo će dobiti deponiju, i to građevinskog otpada. Zelena oaza na levoj obali Dunava, 5 km od centra Beograda, sve brže nestaje. Mi stojimo sada na deponiji koja je veličine sada negde oko 30 hektara, i to možemo da vidimo, tu deponiju 30 hektara. Međutim, to nije sve šta se ovde predviđa. Zapravo, celu ovu šumu iza nas, kao i ovu šumu ovde, gde sve ovo bara Reva, jel da? Dalja namena je da zapravo da se ta šuma zatrpa. Nema table, ne zna se ko je nadležan, ko investira, niti šta se gradi, ali zato kamioni svakodnevno dovoze šut i građevinski otpad. Pre dva dana, u periodu od pola 12 do 12:15, znači za 45 minuta, je zabeleženo 40 kamiona koji su ovde došli da istovaraju otpad. Dakle, tih kamiona dnevno je, ja ne znam, preko 200. Ovako je bilo do juče. A onda je počela blokada. Kamioni ovde više ne mogu da prođu jer im to ne dozvoljavaju građani i ekološka udruženja. Što je najgore, to je mešani otpad, i to je Dragoljub Bakić, koji je juče bio ovde, rekao da je ovo nešto najgore. To je mešani otpad. Ovo je sad nemoguće niti reciklirati, niti odvojiti, ništa. Kamioni su istovarivali šut, bageri ravnali teren, deponija se veoma brzo širila, istom brzinom nestajala i šuma. Sa drvetom nije problem ništa, problem je s nama ljudima koji drveće zatrpavamo otpadom. Znate, to je da mi na otpadu dižemo drveće, to bi bilo humano i to bi bilo ljudski, ali ovo ne rade ljudi, ovo ne mogu ljudi da urade. Znate, sve ovo je nastalo tako što je zatrpana šuma, samo je zatrpana, eno vidite, ono stablo nije palo. Samo se i zatrpava, ja sam juče sprečio te ljude da zatrpavaju ovo drveće. Bara Reva je zaštićeno područje. Ovde žive zaštićene vrste životinja i biljaka. Žive i ljudi kojima je stalo do prirode. Evidentno da država ne može ništa da uradi, morat ćemo mi. Evidentno, znači ovde nema više priče. Ovo je, kako da kažem, borimo se protiv svega. Te nešto ovo fali, te stalno nešto ono fali, pa mi tu kao nešto dotrčavamo. Pa nam se neki smeju, u komšiluku prosto ne razumeju šta se dešava, pa kad im razjasniš nešto, mora da dođu ljudi, moraju ipak da dođu da vide šta je ovo. Samoorganizovani i ujedinjeni, tako za sada zvuči plan podrške aktivista i udruženja sa stanovnicima Koteža i Krnjače u odbrani Reve. Vrlo je teško se boriti sa ovim problemima, većina ljudi nije informisana. Često nadležni skreću teme i svaki dan se izmišljaju neke nove bum teme, tako da ove teme ostanu u zapečku, jednostavno veliki broj ljudi to ne zna, tako da mi smo na neki način koristimo te društvene mreže da bi informisali ljude, pokazali im kakva priroda ovde postoji, zašto se vredi boriti, a nadležni jednostavno videli smo i na primjeru Savskog nasipa da ne poštuju struku, ne poštuju zakon. Mislim da je to ključ generalno svake borbe, da moramo da postanemo solidarni, prvo u lokalnim zajednicama, komšijska solidarnost. To je ono što smo izgubili, mi na Tesli uspešno vraćamo tu solidarnost i razgovor između ljudi, i to je ono što je potrebno. E sada, jeste apatičnost prisutna i ljudi prosto ekonomski, finansijski jure za životom i nemaju vremena, ali imamo nade da će to da se promeni i menja se. U Revi su blokirani radovi, zaustavljeni kamioni, nema više istovarivanja. Neko misli da je ovo što radi, a ovo je zločin, da živu šumu zatrpava šutom, normalno, nek dođe ovde pa nek nam kaže po kom to zakonu se to radi. Zapravo ovo je sve kriminal i želja pohlepa za profitom. Ovde 50 kamiona na sat dnevno prođe i zatrpa
jer im je to najjeftinije da se svi gradilišta u Beogradu donesu ovdje i živu šumu dave. Ko to radi? Pa saznaćemo, pojavit će se oni kad bude došlo vreme, zapravo oni svaki dan gube, mi smo sad računali negdje između 30 i 40 hiljada evra, jer im stoji mašinerija, to je na stotine kamione od debage, to sve stoji. To su ljudi koji samo novac zanima i pojavit će se ti ko stoji iza ovoga. S jedne strane obala Dunava, 100 metara dalje deponija, u najavi most koji spaja Adu Huju s Revom, pa i nova industrijska zona. Na drugoj strani ljudi koje pre radova i planiranja niko ništa nije pitao, niti im je objasnio. Sve je moguće dogovoriti, pogotovo sa nama ljudima koji volimo prirodu, znate, pa nismo mi vandali ili ne znam ko, mi sve radimo miroljubivo. Dakle, jednostavno samo smo digli glas jer ne možemo da trpimo više ovo zverstvo. Gradski sekretarijat za zaštitu životne sredine saopštava da su na levoj obali Dunava u toku radovi na izgradnji postrojenja za tretman, skladištenje i ponovno iskorišćenje neopasnog građevinskog otpada. Postrojenje se gradi na osnovu privremene građevinske dozvole izdate sredinom januara ove godine. Dovoljno da nadležni u gradu ne vide ništa sporno. Postrojenje je privremenog tipa i omogućava da se zemlja iz iskopa i građevinski otpad odlažu na tu lokaciju, prerađuju i koriste za nasipanje terena, vodeći pritom računa o životnoj sredini. Istovremeno na ovaj način smanjuje se pojava divljih deponija od građevinskog otpada, što je inače jedan od najvećih problema u Beogradu. Šut se uveliko odlaže, a iz gradske uprave navode da je u toku postupak ocene studije o procjeni uticaja postrojenja na životnu sredinu. Ekolozi, udruženja i građani koji žive u okolini Reve najavljuju udruživanje danonoćne straže kao i da će dalje nasipanje sprečavati kako znaju i umeju. Jelena Kikić, Newsmax Adria.